Ćao, dobrodošli na ovu Manhattan kanal. Evo, prošlo je 2 meseca izazova koji sam sama sebi postavila. Ukoliko niste vidjeli prvi deo i ukoliko ne znate o čemu se radi, pogledajte sada. A evo, dakle, kao što sam tada rekla, cilj je bio da za 2 meseca tačno, odnosno do mog polaska na more, što je bilo 1. juna, skinem 20 kg. Nedelju dana pred polazak na more sam otišla na merenje i imala sam 18 kg manje. I onda nisam htjela se merim narednih nedelju dana i merila sam se tačno na taj dan kada sam kretala. Posle ću vam reći kakvi su bili rezultati. I nisam stigla da snimim, eto, do sada. Vratili smo se, nisam nešto pocrnela, ali je dobra stvar da sam se vratila sa manje kilograma nego što sam otišla. Dakle, imam 2 dobre i 1 lošu vest. Za mene, jel? Dakle, prva dobra vest je da sam stala u svoje omiljene farmerke broj 28. Nisu mi omiljene zato što je nešto super, nego zato što su broj 28. I to sam stala pre nekih, pa recimo 3-4 nedelje, što je super vest, dakle ne dobra, nego odlična. Loša vest je da mene i dalje čeka prilično dug put, odnosno još sam daleko od idealne kilaže, ali sam bliže nego što sam bila, eto, pre 2 meseca. Koliko sam bliže, to je druga dobra vest. Naime, na dan kada sam kretala na more imala sam 20 kg i 100 grama manje nego kada sam počela dijetu, a evo sada kada sam se vratila sa mora imam 21 kg manje. To je, ako mene pitate, jako veliki pomak i verujem da zapravo ne samo za mene, zapravo jeste veliki pomak. To je jedan veliki kofer manje, dakle skinula sam onaj check-in prtljak sa sebe. Koliko mi je još ostalo? Pa ostalo mi nešto manje od ručnog prtljaga. Dakle, moja ideja je da skinem još nekih 10 kg, moja doktorka smatra da nije potrebno toliko. Za početak idemo na još 5 kg, pa ćemo vidjeti kada se bude merila sledeći put. Dakle, prezadovoljna sam. Osjećam se fenomenalno, ne samo zbog toga što sam drastično mršavija nego što sam bila, nego zato što zaista se fizički osjećam odlično, ne fali mi apsolutno ništa, ni u jednom trenutku ja nisam bila gladna. Naravno imala sam krize, ali ne krize kao umreću ako nešto ne pojedem, nego krize kao ja volim sladoled najviše na svetu i jako mi je potrebno da pojedem sladoled, ali ja to nisam mogla. Čak i na moru dok smo bili, dakle, nisam pojela apsolutno ništa slatko, zbog čega, verovatno bih da nije situacija takva, ali bi me istog momenta izbacilo iz ketoze i onda zaista 2 meseca truda bi se negde bacilo niz vodu. Naravno, ne bih ja vratila tih 20 kg da sam uzela nešto pojela, ali jednostavno mene ketoza negde drži u ravnoteži zato što brzo i lako izgubim kontrolu. Insulinska rezistencija jeste takav problem da kada krenete da jedete ono što ne smete, ne samo da vam se kilogrami lakše lepe, nego i skupljate vodu, pa onda to izgleda drastičnije mnogo nego što bi izgledalo kod osobe koja nema insulinsku rezistenciju. Dakle, osoba sa insulinskom rezistencijom i bez insulinske rezistencije kada jedu jednako tokom mesec dana, ona bez insulinske rezistencije će se možda ugojiti 2 kg ukoliko jedu mnogo. Osoba sa insulinskom rezistencijom može se ugojiti do 10 kg. Dakle, o tome pričamo, ozbiljan je problem i ukoliko se ne kontroliše, može da eskalira. Dakle, ukoliko sumnjate da imate insulinsku rezistenciju, proverite sa lekarom, nemojte sami da se lečite, definitivno. Ukoliko imate problem viška kilograma koji ne možete da rešite i sumnjate da imate insulinsku rezistenciju, definitivno moja preporuka od sveg srca je Protekal, zato što sam probala i znam, evo, već drugi put da funkcioniše. Ovoga puta ću isterati do kraja. Idem, dakle, do idealne kilaže, ali apsolutno idem i apsolutno nemam nameru da odustanem, ni zbog čega. I možda kada skinem konačno sve, vam budem i rekla sa koliko kilograma sam počela, pošto eto to još uvek nisam spremna negde da izustim, zato što iza mene bilo zaista šokantna cifra kada sam stala na vagu. Nije prijetno čuti. Sve kad znate da imate viška,
negde kad stanete na vagu se šokirate. I okej, jeste uteha negde, nije uteha, ali bolje zvuči kad kažete da skupljate jako mnogo vode, pa onda kao da je veći deo toga, da je dobar deo toga u stvari voda, koja je brzo i otišla, verovatno sam zbog toga tako brzo i smršala, ali to je i dalje jako mnogo kilograma. Dakle, idemo dalje, ne odustajem, presrećna sam što imam, kao što rekao, 21 kg manje nego kada sam počela. Već sam okačila, bila sam jako nestrpljiva dok sam bila na moru, nisam mogla da izdržim, pa sam na Instagram okačila sliku pre i posle. Ubacit ću vam je, ukoliko ne budem znala kako da mi ubacim, ostavit ću vam i link do Instagram profila. Vidjet ćete drastične razlike, dakle, možda nekom od vas to neće delovati kao 20 kg, ali ja ne moram da ubeđujem vas, ja sam ovo onako radila zbog sebe, snimala sam se čisto da bih sebe motivisala dodatno i to je to. Dakle, idemo dalje, još 5 do 10 kg vidjet ćemo kako, sada apsolutno ne sumnjam da ću to i uspjeti. Ćao! Thank you.